Gospodine ministre, svaka čast za vaš rad. Dok ste bili u drugoj opciji, bili ste najbolji, najbolji stručnjak, student generacije, 4 mastera, doktorat, znači par excellence. Kako ste došli kod nas, vi ste čudo neviđeno, te ne valjate, te ne valja vaša diploma, te ne valja ovo. Ma vi ste izvanredni. A zašto? Što više loše pričaju o vama, to znači da ste top 1. Ne treba da da ostavku. Ne treba zbog toga što treba da pokaže Srbiji da istina mora da pobedi. Cenjena gospođa rektorka, ona je ta koja treba da ide sa svoje funkcije, a ne gospodin ministar da podnosi ostavku. Samo Beogradski univerzitet je dobio više nego prošle godine 7 ili 8%. Dobio 820 miliona više. Poljoprivreda na prvi pogled je dobila manje. E sad izgleda za ovu rektorku mora da ima, zna. Ona ovako malo ješna, tu mora da se doda. Gospodine ministre, budite hrabri, budite ustrajni, pravda je na vašoj strani. Ovo što nam se dešava od ovih pobunjeničkih akcija na univerzitetu, posebno na tom univerzitetu, su veoma loši znaci. I ukoliko im sada ovo sa ovim obračunom, sa vladom i ministrom finansija prođe olako, gospodo, to je najava mnogo žešćih udara, zapamtite, nemojte to podcjenjivati. Ili će oni vas, ili ćete vi njih. Ne znam da se ljudi u Srbiji sećaju, možda stariji od mene, a to nije lako biti, ali da podsjetim ljude. Pa znate li ko je bio istraživan, kome je ukidan doktorat, pod upitnikom bio? Pa veliki Danilo Kiš. Da, idemo na predlog broj 2. Hajmo da nađemo načina kako da nastavimo da blatimo rektorku, a da izgleda kao da imamo sukob između sebe. Predlog broj 2. Mislim da je pitanje toga da li ste doktorirali ili niste i kako ste doktorirali više privatna stvar. A što se tiče ostavke, ja mislim da je to individualni čin svakog pojedinca. Da li ćete negde ponuditi ostavku ili ne? Ta žena, očigledno po zadatku ili već ne znam šta, ima za cilj da uruši kredibilitet Siniše Malog. Ona dolazi i daje izjave sledećeg tipa. To je njegova privatna stvar, to je odnos njega i univerziteta. Učestvuješ na konferenciji gde je bukvalno dželat Siniše Malog, govorim ova rektorka Papović, učestvuješ tu, daješ kredibilitet svemu tome. Pritom, sama u toj vladi nisi ništa uradila. Ti nisi mnogo ni vredna, osim što se slikaš, praviš sebi reklamu, promociju, sve ove putevi, ovo što je izgrađeno da nije bilo autoriteta Aleksandra Vučića, ti ne bi prišla tome. I ja vam sad kažem, ja ni za jedan njen zakon neću da glasam kao poslanik. Ne može Vučić da me natera na to, to vam sad otvoreno kažem. Slobodno, gospođo Mihajlović, pređi u Savez za Srbiju i idi tamo i nastavi sa njim. Ovo je takva sramota, ovo je takav skandal da zaista je bez presedana. Ja ovo nisam u životu vidio. A 15. juna 2014. godine, dakle pre 5 godina, je bila nedelja. Ja sam vodila emisiju Utisak nedelje i otvorena je tema doktorata Miće Jovanovića, vlasnika Megatrenda. Otvorili su je tada studenti iz Londona, jedan od njih je Marko Milanović. On je bio pozvan u emisiju, dekan Fakulteta političkih nauka Ilija Vujačić i Miće Jovanović. Miće Jovanović je naravno prihvatio poziv i onda ga je u petak na subotu u 6 ujutru otkazao. I evo to vam sada dajem taj mali arhivski snimak, čisto da vidite koliko stojimo u mestu. Predlog broj 3. Poštovana gospođa Bećković, pre svega ostajem u Londonu još par dana, pa je to razlog što ne mogu kod vas u emisiju. Međutim,
Čak i da mogu, ne bih došao. Predomistio sam se. Dve godine mi se gotovo u svakoj emisiji uneređujete, zagrada, postoji drugi izraz, u život i to bez razloga. Biću u ponedeljak na jednoj drugoj televiziji. Dokazat ću istinu, a pomenut ću i vas i Verana. Srdačan pozdrav iz Londona, ovako sa Bajle. Ljubi vas, M. Jovanović. P.S. Zbog vas i vama sličnih ne mogu da spavam u zagradi već 11. noć. On mene nekako uvek obraduje. Tako izgledate. Pa znate, ja sam fascinirana njime prosto. Ona dođe kao, on je meni presladak. On je kao jedna krofnica koja je punjena džemom od šljiva i neistina. I kad ga gledate ovako iz daljine, ima šljokice, ima prah šećera, ali kad je zagrizete, to curi i vi se umuljate. Dakle, on je čovek koji ne može, on je, ja mislim, suštinski nesposoban da kaže istinu. Profesor Visković kaže da neće da priča o tome na koje načine je dobio ocene. Da. Na koje načine je dobio ocene? Pa dobro, to je jedna profesorka tom prilikom, onako sva iznenađena kada je u stvari shvatila ko je kandidat, pitala jednog kolegu, kolega da li je to onaj koga ste, kolega koga ste vi doveli kod mene u kabinet da polaže kao da je Pajagi slepac. Čekajte, Mićo Jovanović je glumio slepca na fakultetu i tako da bio ocene. Tako se čini. E pa recimo da nam je to bilo smešno pre 4 godine, ali prošle nedelje novinar N1, Adam Santovac, je objavio dokumentarni film, krenuo je tragom istrage gde je to doktorirao i gde se školovao ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. I ajdemo da vidimo šta je Adam saznao. Poseta ekipe televizije N1 britanskom megatrendu završila se izvinjenjem službenice sa portirnice ove poslovne zgrade. Nije mogla da nas pusti do kompanije Miće Jovanovića ne zato što nije želela, već zato što nije mogla. Prostorije firme koja je registrovana na ovoj adresi jednostavno ovde ne postoje. Upravo se Megatrend International Expert Consortium Limited iz Londona dičio svetskim ekspertima. Ako želite da studirate menadžment kod najznamenitijih svetskih eksperata, kao što su profesor dr. Sung Jo Park, profesor dr. Tetsuo Abo, profesor Jean-Paul Leonardi, Tim Morris, Steven Wood, upišite se na naše studije. Profesor Tim Morris, koji 2019. predaje menadžment na Univerzitetu Oxford, u odgovoru N1 navodi: nikada nisam bio zaposlen u toj kompaniji. Nikada nisam bio angažovan u toj ili bilo kojoj drugoj jugoslovenskoj kompaniji. Kako su televiziji N1 napisali, iz vlade Ujedinjenog kraljevstva, West London Business School ne nalazi se na spisku akreditovanih visokoškolskih ustanova u Engleskoj. Deo predavača nije odgovorio na upit N1, a oni koji jesu, rekli su: ne znam tu biznis školu i nikada nisam radio tamo. Apsolutno nemam nikakve veze sa West London Business School. Ipak znam nekoliko predavača sa liste. Učestvovali smo na konferenciji u januaru 2013. na Megatrend Univerzitetu u Beogradu. Sa prijateljem i kolegom Sung Jo Parkom takođe sam predavao na Megatrendu 2002. U oba slučaja pozvao nas je profesor Mića Jovanović. Prodajete obraz za debele pare, plaćeni ste da svojim takozvanim istraživačkim novinarstvom ruinirate život svakome, beskrupulozno, ne razmišljajući mnogo o posledicama. Ovaj novinar Santovac je jedan običan lažov. Dva dana posle emitovanja dokumentarnog filma Mega diplomac, Univerzitet Megatrend prodat, a Mića Jovanović najavio da odlazi iz Srbije. Taj dokumentarac naći će sigurno u mojoj videoteki jedno lepo mesto da mogu da gledam i da se prisjećam ovih dana na kraju karijere, kako je neko uspeo jednu blistavu karijeru, neskromno rečeno, da sruši lažima i klevetama. Prodaja Univerziteta Megatrend samo dan nakon što je u dokumentarcu N1 prikazan niz nelogičnosti i nepravilnosti u poslovanju, postala je još bizarnija. Ljudi koji vode kompaniju koja navodno kupuje univerzitet
zapravo su fotomodeli sa interneta. Gospodine Jovanoviću, u pitanju su izmišljene ličnosti, zar ne? Pa, nisam siguran, ne bih mogao to da tvrdim. Razgovarali smo u pauzi o tome da, recimo, da smo mi vlast, da li bi se služili tim istim trikovima i da li bi smo ovu naslovnu stranu Nina proglasili neverovatnim pozivom na linč, ubistvo i atentat. Pa evo, ja mislim da ne bi, ali ne mogu ni da zamislim da smo vlast. Ali recimo da smo vlast, da li bi smo stvarno jedva dočekali naslovnu stranu Nina da sakrijemo, na primjer, aferu Jovanjica, predlog broj 5. U plastenicima najvećeg poljoprivrednog dobra za proizvodnju organske hrane u Srbiji, Jovanjica, krilo se gotovo 650 kg marihuane spremne za prodaju i još skoro 4 tone te opojne droge u sirovom stanju. Zbog sumnje da je vođa organizovane kriminalne grupe koja se bavila uzgojem marihuane, uhapšen je vlasnik zemljišta i kompanije u Staroj Pazovi, Predrag Kuluvija. Pre nego je policija počela da na poljoprivrednom gazdinstvu u Staroj Pazovi zaplenjuje marihuanu, staklenike Jovanjice obilazili su vladajući političari. Naime, član predsjedništva Srpske napredne stranke Zoran Babić posjetio je 2016. Preduzetnici, kakav je gospodin Predrag Kuluvija, su pravi primjer kako uz jedan veliki rad i trud i dobar poslovni plan može u Srbiji da se postigne uspeh. Evo još jedna afera koju možete, molim vas, prijavite nezavisnim medijima. Znate, ja sam jako volela organski paradajz iz ove Jovanjice, što znači, pretpostavljam da sam kao predsjednica vlade finansirala narkotrafikante. Godinu pre njega u Staroj Pazovi je tadašnji ministar za rad i socijalna pitanja, a sada odbrane, Aleksandar Vulin, brao paradajz. Srbija ima stotine hiljada hektara neobrađene zemlje, pa i u državnom vlasništvu. Sve ovo bi moralo da bude pokazatelj šta bi trebalo da radimo i kuda treba da idemo. Svojevremeno je tamo bio Aleksandar Vulin je posjetio, pa svojevremeno je tamo bilo i Panonsko more. Pa šta sad to tačno znači? Šta je uloga Andreja Vučića u čitavom ovom poslu i zašto je baš njega Predrag Kuluvija zvao kada je bilo hapšenje? Odakle vam informacije da je Kuluvija zvao Andreja Vučića? Imam informacije iz policije. Dakle, to je već utvrđeno da je Kuluvija prvi poziv koji je obavio prilikom hapšenja upravo bio upućen Andreju Vučiću. Ni jedan poziv nije upućen Andreju Vučiću. Ni jedan jedini. Ne samo tada. 6 meseci unazad, ni jedan jedini poziv. Niti jedan. Niti Andrej Vučić njemu, niti on Andreju Vučiću, niti su se sreli, niti su se viđeli. Niti je to bilo gde se može da se vidi. Ma ja pozivam tužilaštvo da konačno reaguje. Je li istina ili nije istina? Ljudi, ako nije istina, pa onda optužite toga Aleksića, bre. Da, negde na ovom mestu histerija počinje da ozbiljno raste. Predlog broj 6. Iako sam ja 2015. godine mogao da znam šta će se dešavati 2019. godine, onda što taj ološ ne optuži bratstvo manastira Hilandar, koje je tog istog Koloviju primilo u svoje bratstvo i dalo mu blagoslov da se njegovo preduzeće i imanje zove po imanju manastira Hilandar, to je Luka Jovanjica. Što ne kažete ološu to? Nije zgodno politički, jer znate da bi narod odmah prozreo šta govorite. Jer znate da bi narod odmah rekao, evo ih lažu, optužuju Hilandar. Hoće Hilandar da optuže za trgovinu narkoticima zato što je jedan čovek izneverio njihovo poverenje? Hoće to da urade? Neće. Naravno da svako od nas se uznemiri, povredi. Sam 30 godina u politici, ali neću uopšte pred vama da krijem da me ovo uznemiri. Ja imam dva sina. Treba slušaju
da im je otac bio narkodiler. Jel to treba da slušaju? Ne znam da li urednik i urednici danas i Nina mogu svoje djeci da objasne zašto žele nečiju smrt. Ne znam da li svoje djeci mogu da objasne zašto žele smrt predsjednika Vučića i kako bi se oni osjećali da se njihova slika pojavi na nekoj sličnoj naslovnoj strani. Ne znam da li mogu to da objasne svoje djeci, ali znam da Srbiji to ne možete da objasnite. Žao mi je što je Savez za Srbiju pokazao da mu je jedina politika ubiti Aleksandra Vučića. Da, pa ja potpuno razumem, Bane mi dobacio, nemoj više, molim te, ja bih mnogo volao da nema više. Ali ajmo da zatvorimo priču sa Ninom, dakle, koji je bio, kako se to kaže, slamka spasa, očigledno da se izvučemo iz Jovanjice, iz Malog, iz Krušika i da vidimo kako je to uspelo, predlog broj 7. Poštovani narodni poslanici, građani Srbije, ovo je sutrašnja strana Nina. I sad pogledajte, pa mi recite da li je ovo slučajnost. Snajperska puška, ja mislim da je ovo crna strela, uperena je direktno u Aleksandra Vučića. Ovo je, gospodine Ševaroviću, poziv na ubistvo. Ovo je jasna poruka onih koji stoje iza Dragana Đilasa, iza Boška Obradovića, iza Marinike Tepić. Hoćete da budete na toj strani? Na strani ubica? Nemam ništa drugo da vidim na ovoj naslovnoj stranici, osim nameru da vidimo veliki snajper koji je uperen u srce predsednika Republike Srbije i gospodina Milorada Dodika koji stoji pored njega. Puška uperena u predsednika Srbije na naslovnoj strani Nina. Skandal, neetički, neprofesionalno, povucite broj, spasite se bruke, sramota, poručuju zgroženi čitaoci i novinari. Naslovna strana Nina nije samo fotografija. Naslovna strana Nina je poruka. Poruka za vladu Srbije i poruka predsedniku Aleksandru Vučiću. Ako tužilaštvo ne misli da je ovo ozbiljna poruka i ne raspita se o tome ko je poslao tu poruku i zbog čega je ta poruka poslata i šta je iza te poruke sada i da li su bile konkretne aktivnosti koje su pratile ovu poruku, opet ja ne mogu da se mešam u to. Dobro, tu je još jedan... Nismo shvatili poruku. To je snajper odličan, pogađa na kilometar, da znate. Mnogo dobar, ja se nadam da ćemo mi sa tom kompanijom u budućnosti da vidimo kakav posao da napravimo, ali verujem da može da ima dobru zastupljenost i u vojsci Srbije jednog dana. Odličan snajper su izabrali. Precizan, pogađa pravo u metu. Nedeljnik NIN pojavio se bez fotografije na naslovnoj strani. Fotografija koja je dan ranije uzburkala javnost, povučena po odluci izdavača koji kaže da je neprimerena. Premijerka se zahvalila Ringieru. Udruženje novinara poručilo da je u pitanju cenzura, a glavni urednik Nina kaže da zna odakle dolazi pritisak. Ako se javno izređaju predsednik, premijerka, svi ministri, redom, svi, onda vam je valjda dovoljno, ne mora niko ni da zove. Uperena puška u predsednika Srbije, to je pokušaj atentata sa vizualnim podstrekivanjem. Slavica Đukić, onaj psihijatar, i zna šta znači podstrekivanje. Dragan Marković Palma opravdano razmišlja o tome da vizuelna indukcija, da verbalna indukcija na agresiju, posebno kada su u pitanju ličnosti kao što je predsednik Vučić, jeste nešto što plaši građane i jeste nešto protiv čega moramo apsolutno ustati svi, reagovati svi. Dakle, kao lekar, kao psihijatar, u krajnjem slučaju kao član ove vlade, htela bih da kažem da usmeren bilo koji način agresije na predsednika države uz jednu konkretizaciju koju i deca razumeju je samo poruka nemoćnih. Meni više ostaje da žalim takve, a moramo ih naravno i osuditi. Nije to tema Nin. Pa zna se ko je to uradio? To je Đilas uradio. To je on uradio. Da li je on urednik tog časopisa? Čemu se to radi?
ili je to nešto drugo pitanje? Ne, on je vlasnik. On je vlasnik to je te propale novine. Kao što je vlasnik Danasa, kao što je vlasnik Vremena, kao što je vlasnik... I to više nema, ono, i to je zdravo. To je sastavljao sve Dragan Đilas. Dragan Đilas preko svojih medija poručuje ubiti Vučića, jedina politika Saveza za Srbiju.